Liga kod Juge, 13. lud, 2019. ulazak u cilj. Evo ga. Cilj prvi. 19.25. To je rekla Ana. Konačno je došla. Ajmo, ajmo. I evo, Ivana Živković. Vreme? 20.01. Ona je bila bolesna, preklađena. Evo ga, Španović. 20.20. Španović. Nije uhvatio moju Ivanu. Ajmo, Tamara. 22.15. I evo ga, Lemi. 23.03, Lemi. Nenad Kovač. 24.20. Evo, Tamara Mladenović ide. Dvadeset četiri trideset pet, Tamara. Ajmo, ajmo, još malo. Simona i Jugoslav, je tako? Da, tata i čerka. 25.15, to ti je lični. Ajmo, ajmo. Nema, ne mogu. 26.20, 26. Miona? 26.26. Sofija. Ne, nije, nije kraj, imamo još. Ajmo, ajmo, finiš. 32.08. 32.10. I to je sve za danas. Ona pozdravi publiku. Ona i njezin pozdravi publiku. Da. Svi smo tu, ljubimo vas. Tako. Evo, tu je njen muž koji je povredio nogu, ali ona ga leči. I ljube se.